Duhovni život je živeti u Hristu Bogočoveku. Šta je to duhovni život? Živeti duhovnim životom u crkvi, u Hristu, znači pre svega prestati nadati se u sebe, u svoje sposobnosti i snage, u svoje trudove i dela i svu svoju nadu i uzdanje položiti samo u Hrista. Živeti duhovnim životom znači prestati klanjati se sebi, svojim željama, svojoj volji, svojim stavovima, svojim navikama, svojim sklonostima, uživanjima, svojim razmišljanjima, svojim postignućima, svome poreklu, ugledu, znanjima i zvanjima, svojim darovima, svojim vrlinama, svemu svome i prihvatiti svim svojim bićem da je Hristos naš život i da se treba klanjati jedino Hristu, Bogočoveku, Spasitelju našem. Čovek sam, stvoren po obrazu i podobiju Božijem, slovesan sam, razuman i uman, i ne treba kao neki bezumnik da se zanosim i strasno vezujem za prolazne zemaljske stvari, već samo za Hrista. Moje bivstvovanje svakda treba da bude zasnovano na čvrstom, postojanom i nepromenjivom osnovu, a to je Hristos je moj Bog i Spasitelj. Hristos je za mene sve u svemu, Hristos je sav moj život. To je istiniti pravoslavni duhovni život, život duhom svetim u Hristu Bogočoveku. Sve što je u meni i oko mene treba da postane činilac moga spasenja, da učestvuje u tajni moga spasenja, da postane blagoslov Boži za mene, tako što ću sve to da prinesem na uzdarje Hristu govoreći: sve što postoji treba da za mene postane sastavni deo evharistijske gozbe Carstva Božijeg, koja dolazi, sastavni deo moje radosti zbog učešća u toj gozbi, na kojoj ću se, ako Bog da, pričešćivati i živeti ljubavlju Božijom i životom večnim. Iz duhovničkih pouka mitropolita Limasolskog Atanasija, arhimandrita Emilijana Vafidisa, arhimandrita Varnave Jagua i arhimandrita Andreja Konanosa.